26 sati dnevno. Da, to da. Ja nemam ništa protiv njega, čak što više ja njega gotivim, uvek kažem to je moj zet, ali bih volala da ga vidim bar na minut. Da. Čekaj, pa kako onda objašnjavaš to što on ipak u jednom momentu, u stvari do pre možda nekoliko sati ili nekoliko dana, bio je tako strašno cool i imao stav da eto njemu je tako opušteno sa devojkama i nema veze on jedna to druga. Je tako. Iako nije krio da negdje kada je Mina napustila zadrugu bila. Bio je on, baš bio ozbiljno. Nikakav kad je ona otišla, jest. Baš je bio onako slomljen i bilo mi ga žao jako. A ti je bilo žao kada se posle sa Jelenom Krunić? Pa ne, mislim da ti nešto kažem, svi su me, mene su ljudi zvali i onda ga pljuju ovakave, onakave. Mislim, ljudi, on je posle mjesec i nešto dana stupio u vezi sa drugom devojkom, nije to ništa nenormalno.